Samo je u Srbiji EPS na čelu sa Grčićem gubitaš. Naš gigant, državni gigant EPS, doveo do ruba propasti, napravio od njega gubitaša. Pre tačno 7 dana sam ispred sedišta EPS-a u Beogradu objasnila 3 razloga zbog kojih direktor Grčić mora da ode momentalno. Prvi je što je ovo preduzeće za samo 2 godine doveo do statusa gubitaša. Drugi razlog koji sam navela je bezakonje u EPS-u. Ne sme da bude na ovoj funkciji od 15. marta 2017. kada mu je istekao prvi mandat u VD statusu. Kao i da 4 od 5 članova nadzornog odbora su takođe na ovoj funkciji protivzakonito već 2 godine. I da oni koji treba da nadziru njegov rad takođe već 2 godine to ne mogu da budu po zakonu. I treći razlog, i ovo je poslednja potvrđena informacija, zato što je Grčić najodgovornije lice zašto se i dalje truju građani. Odsumporavanje u Kostolcu nije počelo. Trebalo je da počne u maju 2017. godine, novac je obezbeđen, objekat je izgrađen, ali očigledno nisu mogli da se dogovore oko kombinacija za izvođače ko će završiti taj posao. Grčić ne samo što je ubica Elektroprivrede Srbije, već je i ubica građana. A mi imamo ovde direktora EPS-a, takozvanog direktora EPS-a, koji je upropastio ne samo preduzeće, ne samo elektroprivredni sistem Srbije, već i život građana. Od marta 2017. godine Milorad Grčić ne sme da bude direktor EPS-a, jer je na toj funkciji protivzakonito. I svi njegovi potpisi na ugovorima, vredni milijarde i milijarde novca svih građana, su ništavi.